Ekološki protesti su ujedinili građane različitih ubeđenja i ideologija, međutim, protesti zbog određenih pogleda na prošlost, posebno na ratove iz 90-ih, nešto su drugo i ljudi su tu mnogo podeljeniji. Gost Pregleda dana izveštavao je tokom ratova i raspada ondašnje zemlje, tokom bombardovanja, a i učesnik je ovih nedavnih aktualnih blokada, kao i protesta protiv murala Ratka Mladića. Upravo je objavljena njegova knjiga Smeh pod vešalima, sve što ste želeli da ne znate o ratu na Kosovu. Rade Radovanović, večerašnji gost Pregleda dana. Dobro večer, Rade, hvala vam. Dobro večer, Gorene, hvala na pozivu. Ja znam da ste vi aktivista, aktivni na ovim blokadama. Ste bili i danas na ovoj, gde se bilo manje ljudi? Evo, Bedža, ustanak je u toku. A na tu temu mogu samo da kažem da, bez trudit se da izbegnem suviše krupne reči, ali svaki gledalac, svaki čovek normalan u ovoj našoj Srbiji, takva kakva je, a po mnogo čemu nije normalna, mora da shvati, da vidi da je naša zemlja zaista napadnuta do egzistencijalnih nivoa, da je zbilja bukvalno ugrožena voda, vazduh i zemlja i da se što protiv okupatora, što još više protiv onih koji sarađuju sa okupatorima, moramo boriti. Miroljubivo, tolerantno, ali moramo boriti. Pratili smo svi, sve znamo šta se dogodilo sa protestom, ko je prestao, ko nastavlja. Po vašem mišlju, vi spadite očigledno među one koji nastavljaju. Prema svemu što znate, da li će ovo trajati iz subote u subotu, pa tamo ka izborima ili dok ne ode Rio Tinto, ko što kažu neki učesnici? Da li će to biti redovni performans, pa ma koliko ljudi da je tu? Ja sam danas razgovarao sa, ne znam, ali više od 20-oro, 30-oro ljudi, zato što volim da čujem šta ljudi i čovek misli. To su naši Beograđani, ali puno ljudi koji nisu samo iz Beograda, nego iz naše Srbije, tako. I ja mislim, a na to me je podsjećao i iskustva od, na primer, ne znam koliko, ali 96. 97. godine, kako je kretalo zbog krađe izbornih rezultata i dalje, kako je išlo, da ćemo mi, šta će se sve dešavati, ali da ćemo sa protesta ići da glasamo, da biramo parlament, da biramo svoje lokalne parlamente i da biramo predsednika Srbije. Dobro, sada se vratimo na zapravo glavni povod zbog čega ste ovde, vaša knjiga. Vi ste bili nedavno, evo kad smo kod protesta, vrlo aktivni govornik ste bili na onom velikom protestu protiv murala Ratka Mladića. Protiv fašističkih svinjarija. Dobro, eto, vi to tako nazivate, uglavnom ste bili tamo. Vi ste izveštavali iz onih najcrnjih vremena, iz ratova tokom raspada SFRJ. Tokom bombardovanja Srbije. Tokom bombardovanja Srbije, tako je. Objavili ste knjigu koja se zove Smeh pod vešalima, vrlo simptomatičnog podnaslova. Sve što ste želeli da ne znate o ratu na Kosovu. Otkud motiv i potreba da se ovo napiše i objavi? Gorane, vi znate kako je to u našoj profesiji, a svaka profesija, svako zanimanje čoveka određuje manje ili više. Ili čovek bira ili ne bira tu profesiju. Da ne pričam na tu temu, suština ovog mog pokušaja, ovog eksperimenta, jeste u tome da ja duže od 50 godina se bavim ovim našim novinarskim poslom. I zaista bez prekrupnih reči, životno sam bio zainteresovan, još uvek sam i tako dalje. Da kada sam u prilici, kada radim i kada ne radim, kažem činjenice, kažem istinu, kažem ono što jeste suština, a onda neka svaki slušalac, gledalac, čitalac zaključuje. To je smisao naše misije. Međutim, posle 50 godina, pola veka bavljao je ovim svojim poslom, ja, kao i ranije, se po ko zna koji put uveravam da ovde kod nas vlada državna laž, da ovde kod nas istinu prekrivaju mavelovi, nekakvi tepisi zavere ćutanja, da u mojoj Srbiji i na mom Balkanu, u mojoj bivšoj zemlji koja se zvala kako se zvala, Jugoslavija, da mnogo koji čovjek i koji hoće ne zna istinu, ne zna činjenice. I onda sam ja sebi rekao Radovanoviću, onda kaži istinu, ne moju, ne svoju, nego istinu koja počiva na činjenicama, pa, vidjet će šta će biti. A ljudi, da li vam se čini da je većinsko raspoloženje, bar ja mogu to da kažem za Srbiju, da istina i kada dođe nekim kanalima do ljudi, ona nije popularna. I negira se i većinsko raspoloženje nešto drugo. Tumači se kroz prizmu sobstvenih žrtava, pre svega. I to nema veze ni sa jednom vlašću, to je od kako su se završili ratovi do dana današnjeg. I to će i trajati.
Kako vi to tumačite i kako se osjećate kao još jedan glas, ne prvi i sigurno ne i poslednji, koji govori, pokušava da saopšti ljudima objektivnu istinu onome što se dešavalo? Sad se tu mogu postavljati pitanja kakva hoćemo u smislu šta je istina. Da. Filozofska, egzistencijalna, politikološka, činjenična, ali bazično ste, odnosno suštinski ste, apsolutno u pravu. Ja mislim da većina ljudi, građana u Srbiji, na Balkanu, neće da vide istinu. Neki ne mogu da vide istinu zato što je naša profesija zagađena, novinarstvo. Pa je tu toliko toga koji su plaćenici u službi, kod nas u ovom slučaju, jednog režima, jednog čoveka i oni se bave propagandom. To nije novinarstvo. Ima naravno sva sreća i ljudi koji su časni, pošteni novinari pa saopštavaju istinu. Ali suština je da puno ljudi u Srbiji ne zna istinu, bilo zato što nema činjenice na osnovu kojih može da kaže kako je moguće da ovo nisam video, nisam znao, bilo zato što neće da vide istinu, zato što su neki od nas, neki od naših bliskih, manje više bliskih, učestvovali u nečemu, učestvovali u zločinima, zbog kojih neće da priznaju ponekad ni sebi činjenice i istinu, a nekom li drugima. I postoje i treća kategorija onih čiji je interes da bi vladali, da istinu sakrivaju, da laž guraju kao svoj interes i mi to upravo imamo kao svoj sadašnji trenutak, zbog čega sam ja i dalje, i ne samo ja, nego ja sam siguran desetine, možda i stotine hiljada naših ljudi, građana u Srbiji, a ja bih volio da bude na Balkanu, da ćemo biti na ulicama, na putevima, na svojim trgovima, da bismo došli do neke istine, nakon koje se možda teže živi, ali lakše diše. Ova vaša knjiga, ono što je zanimljivo, je izašla praktično istovremeno i u Beogradu, i u Prištini, i u Zagrebu. U Prištini je na albanskom. Na albanskom. U Zagrebu je izašla u vašoj srpskoj, ekavskoj verziji. Kakve su reakcije? Ja sam zapanjen tim reakcijama. Svako nešto uradi, to znamo mi u ovom poslu, i onda se čuju pohvale, čuju se kritike i tako dalje. Ali meni se javljaju čitavci moje knjige koji plaču. Sa Kosova, iz Srbije, Beograda, i kažu mi nešto što je meni potpuno... I Albanci i Srbiji čitavci. I Albanci, imam dnevno 5, 6, 7, 8 zahteva za prijateljstvom, koje je na Facebooku, zna tu terminologiju, od strane Albanaca. Ja imam prijatelje Albanci, imam u knjizi junake svoje bliske prijatelje, porodica Petrovci i drugi, koji su junačici knjige, kao što su i neki drugi živi akteri naše stvarnosti, junaci te moje knjige. Naprimjer, predsjednik države, koji je bio ministar, pa je ministar u knjizi u ta vremena o kojima ja govorim, misleći na sadašnje, to je vreme bombardovanja, to je vreme 99. 2000. i tako dalje. Ali su meni reakcije potpuno zapanjujuće kada pitam ljude, a čemu tolika dramatika? Onda kažu da Beograđani, na primjer, ne samo Beograđani, da nisu znali da je to tako, da nisu videli tako složen mozaik i da naprosto u tim našim užasima svako je bio logično i psihološki ponajviše svojom mukom zabavljen. Onda nismo videli druge. Onda nismo videli zločine na Kosovu. Onda ne znamo da su naši, po znacima navoda, koji su osuđeni za ratne zločine, napravili užasne zločine na Kosovu i ne samo na Kosovu. A ja onda svakom ostavljam da zaključi da li su to više ti naši ili nisu zločinci naši. Da solidarnost sa pravdom, istinom i čovekom je jedno, a solidarnost sa zločincima je nešto protiv čega bi trebalo da budemo. Da li su se neke stvari ipak nepovratno promenile i da je stvar samo kopanje po prošlosti ili po onoj poslovičnoj, ko to ne reši, su osuđeni da mu se ponavljaju. Evo, vidimo juče, velike su međunarodne reakcije, mi imamo ovde druge teme, u Srbiji to nije, Skupština Republike Srpske, to je neke odluke koje jako liče na odluke iz početka 90-ih, odluke Skupštine Bosanskih Srba. Da li je moguće da to ode, eskalira do nekih ratnih sukoba? Ili mnogi kažu, ipak to je sad NATO, partnerstvo za ime, druga je Srbija, druga su vremena, rata više ne može tamo biti. Jedno je što mi želimo, što žele normalni ljudi, svaki normalni čovjek. Jedno je što je pevao veliki Balašević da rata ne bude. Ja se plašim, a plašio sam si pre 30 godina, govoreći svojim prijateljima, poklaćate se u Sarajevu,
bit će rata, bit će užasa, a moj predivni prijatelj Ademir Kenović, koji je jedan od recenzenata knjige, rekao mi je, Rade, došao si prepun beogradskog mraka. Za vreme neke svečanosti i premijeri jednog mog filma u Sarajevu, davne 91. septembru. Posle toga mi je rekao, stari, kako si znao, imam puno godina, imam iskustva i tako dalje. Opasni ljude, opasni tipove, koji rade što za svoj interes, što za interes onih koji ih plaćaju, treba skloniti pod hitno. Zvali se Milorad Dodik ili se zvao je bilo kako, ne pominjem slučajno to ime, bilo kako kao teški nacionalisti, čiji nacionalizam, to je to istina za koju se borim, prešao u šovinizam i u nacizam. Mi imamo posla sa nacistima u našim životima i stvarnosti, sa fašistima. I to je istina, ko okreće glavu može ga skupo koštati to neznanje koje hoće, a ko to hoće da vidi, protiv toga moramo da se borimo. I vi, za kraj samo moram da konstatujem, izgleda da vi, iako pišete o događajima pre 20 ili više godina, govorite šta je bilo posle, praktično završavate knjigu koja se zove Smeh pod vešalima, Smeh pod vešalima se nastavlja. Jesmo osuđeni na to? Nažalost, za sada da, jer na Kosovo je ubijeno, izginulo 13.535 ljudi i taj se krvavi smeh pod vešalima može i dalje nastaviti. Ja sam protiv toga. Hvala mnogo što ste bili u Pregledu dana. Gost Pregleda dana bio je novinar i pisac Rade Radovanović.